Naša redovna rubrika Socijala nas danas dovodi do prostorija još jednog u velikom nizu sindikata, ovoga puta sindikata Zavisnost. Iako na vratima nema nikakvih oznaka, mi ćemo sada pokucati i proveriti da li se borci za prava malog čoveka nalaze na svojim radnim mestima. Neko se čuje unutra. Evo i neko dolazi. Pa nije tu, kaže vam već dosta puta da je se odselio na jedno ostrvo Island. Dobar dan, gospodine, mi smo sa televizije. Došli smo da popričamo sa vama o radu vašeg sindikata. Možemo da uđemo? Aha, može za sindikat. Mi moramo da se borimo za svoje ljude i malo je nered, nemojte zameriti, pazi da se neko ne ubode, može biti na iglu. Jer jako puno sam se radio sam puno i nismo stigli da pospremimo. Recite mi, gospodine, šta se ovo nalazi na stolu? Ništa, to je preko sindikata brašno je stiglo da se... Dijelite brašno preko sindikata, ili tako? Da. Gruja. Recite za početak našim gledalcima kako funkcioniše vaš sindikat, sindikat Zavisnosti? Kada bi svaki čovek dođe da da po 1000 dinara, da se učlanimo i 1000 ljudi, onda ne bi se razmišljalo o novcima više, ali da želim da kažem da svaki čovek mora da ima para, da živi lepo, da mu se poveća plata, da ne misli na ono šta svaki dan 1000 dinara, gde je i 100 i 200 dinara da nađe. Tako da ako se učlane da daju nešto što njima nije velik novac, na primjer 500 dinara amatora, to će uspeti sigurno da dođu kod nas i da se učlane u sindikat Zavisnosti. Koja je funkcija u sindikatu vaše kolege? On je voli malo i on znači da popije. Grujo, on je za odnose sa zaposlenima u firmama. Znači, gospodin Grujo komunicira sa radnicima. Da. Gospodin Grujo, recite našim gledalcima šta ste konkretno učinili kako biste poboljšali uslove rada? Šta? Pitam, koji su bili vaši konkretni potezi kako biste poboljšali uslove rada našim radnicima? Mene više da jebe neki direktor u preduzeću, ne. Đurković. Ne može, direktor Đurković kaže ti, evo, svi moji radnici, naši članovi sindikata, neće oni više da dođu na posao u 10, 11, kada što. Ne. Svi će da dođu oko kasnije skroz. I mi ćemo im dati sve preko sindikata da se i popije i pojede i da ima da se ugreje. Zima jako hladno za decu bude. Vrata morate da zatvoriš samo vrata. I da ćemo i svi da dođu ko da se bori za malog radnika, momak, gledamo. Da se bore i... Ne damo njima. Kurac je ono da oni nas odozvao privat. Da se bore sa svim snagama za našeg radnika. Nema privatno više. Hoćete da vam Mikice napravi kafu? Mikice, ti napravi kafu. Nema potrebe. Recite nam, da li ste do sada nešto postigli na tom planu? Šta smo postigli? Da li ste postigli nešto do sada na tom planu? Da, postigli smo da sad ćemo za 1. maj da imamo protest tu gore u šumi. Okej. Imaće svi naši članovi besplatno pivo i rakiju. Okej, moraš na posao u 2 sata. Molim. Na posao da... Hvala vam. On znači, a ja ću bolje da... U redu je, hvala vam zaista na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas iz rubrike Socijala. Doviđenja. Ja vas pitam da li hoćete da kupite, imam jednu kameru iz Engleske što je doneo jedan moj drugar, jako dobro snimao je Spielberg amatar na njoj.
Ne treba, hvala. Ne. A daću vam vrlo povoljnu kameru da kupite, baš mi treba novac nešto, nemam u sindikatu za pečate.